Umutit ću 3 jaja. Posolit ću. Bibera po ukusu. I umutit ću. Umutila sam jaja i u tiganj ću sipati 1 supenu kašiku ulja. I ispržit ću jaja. Jaja su ispečena i nastavljamo dalje sa receptom. Sačekat ću da se jaja ohlade i iseckat ću 3 mlada luka. Iseckala sam luk i sada ću iseckati 100 grama kobasice. Iseckala kobasicu i zatim ću iseckati 1 manji krastavac. Jaja su se ohladila i sada ću ih iseckati. Iseckala sam jaja i zatim ću iseckati 100 grama tvrdog sira. Isekla sam sir i sada ćemo pripremiti dresing. Treba mi 4 supene kašike pavlake, 2 kašičice senfa i sada ću sve to promešati i sjediniti. Dodajem seckani mladi luk, svež krastavac i kobasicu, jaja, 150 grama kuvanog graška i na kraju ću sve promešati. Sad mi treba veći tanjir gde ću dekorisati salatu. Kao dekoraciju koristim svežu salatu. I u sredinu sipat ću pripremljenu salatu. I odozgo seckani tvrdi sir. I evo, naša salata je gotova. Veoma brzo i lako se priprema, a ukrasit će vaš praznični sto. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!